Ronaldo. Ali ne da govorim Ronaldo, nego Mbappe. Ja mislim Mbappe. Netačno. Jesam. Moja dva futbolera, ja si i prije navodio dok se dava intervju Ronaldo i Ibrahimović. Debitanski gol je postigao kup protiv Bokelja, promašio je penal, odbila se lopti i prikuca. Jes, mislio se neće znati. Mislio se reći Pa protiv ne, vala, gledao sam tu Mislio se utakmicu. reći protiv Sutiska. Nema kako. Gurman je voli svašta, ali neka bude pizza s kulenom, dijavol. Pogodi je, tačno. Ajde. Messi ili Depay. I Messi i Depay. Dobro, pa jes dobro Messi, ali eto da ne budu Messi i Ronaldo, pa sigurno sad Depay. Pogotovo što je potpisao sam za Barcelonu, neka bude da je tačno. Debitovao je protiv Iskre. Sad koliko je minuta odigra? Pričali smo o ovome. 25 minuta. I pola sata. Pola sata. Ja mislim tortilje s piletinom. Nije. Što ti? Jedem, ali nije. Jedem najčešće kad razim neku paštu 4 vrste sira ili tako nešto. Najviše, u stvari najčešće. Tako da nije to. Ajde, krećemo. Dobro večer. Ti radio?